Članovi udruženja Falun Gong i dalje ne znaju zašto su bili privedeni neposredno pred dolazak kineskog predsjednika Xi Jinpinga. Kažu, rečeno im je da predstavljaju potencijalnu opasnost po najvišeg kineskog zvaničnika. Gledamo priču našeg Mladena Savatovića. Iako mu je određen pritvor od 48 sati, član pokreta Falun Gong i društva Srpsko-kineskog prijateljstva Dejan Marković pušten je nakon nešto više od 24 sata. I to neposredno pošto je kineski predsjednik Xi Jinping seo u avion i napustio Srbiju. O tome zašto je pritvoren u nastavku razgovaramo sa Markovićem. Gospodine Markoviću, dobrodošli u emisiju Newsnight. Razgovarao sam sa vašom ćerkom Sarom dok ste bili u pritvoru. Ona sumnja da ste vi preventivno, da tako kažemo, pritvoreni i da vam ne bi palo na pamet slučajno da organizujete protest ili skup protiv progona političkog koji doživljavaju članovi Falun Gonga u Kini, ali mi je rekla i da niste planirali nikakav skup za tokom posete predsjednika Xi Jinpinga. Da li je MUP obrazložio zbog čega ste privedeni i zatvoreni? Meni na dopis nisu htjeli da odgovore. Policija nam je dala obrazloženje pismeno da smo po članu, 376, nisam siguran koji je tačno član, nije bitno, u svakom slučaju sumnjaju da smo pretnja po bezbednost stranog državnika koji se nalazi u zemlji. Nisu obrazložili to ni na koji način, a u odluci o našem puštanju su naveli da je prestala ta opasnost, pa samim tim i sumnja opasnost i mi smo zbog toga pušteni. E sad, ako mene pitate kao građanina šta s tim nije u redu, ako je zakonito to što su oni nama dali, ta dva rešenja, onda to praktično znači da je preventivno privođenje potpuno legalno. U vreme Titove Jugoslavije ljudi su legalno privođeni na taj način kad Tito ide, u Zagreb. Naravno da ćemo da skupimo sve disidente i da ih stavimo u zatvore kad ode, nema problema. Ali u ovoj zemlji ne bi trebalo bude tako. Mi smo kandidat za Evropsku uniju. Kažem, našim slučajem će se baviti JUKOM i oni će sigurno iskoristiti sva pravna sredstva da se žale na to. Ako ne uspeju u tome, onda je to stvarno žalosno, jer znači da svako od nas može biti priveden na 48 sati dok dolazi neka strana delegacija ili bilo šta i onda biti pušten. Isto, bez ikakve istrage, bez ikakvih zakonskih osnova, naprosto eto tako. Kako je izgledalo privođenje i pritvor? Kako je policija postupala prema vama, vašem bratu i članovima Falun Gonga? Među njima je bilo i nekoliko ljudi u poznim godinama. Policija je bila krajnje korektna, to moram da kažem. To jest, upravo kriminalistička policija je bila zadužena za to. Mislim da je njima svima jasno i šta je Falun Gong i ko smo mi, i jasno je da smo mi miroljubivi, da nikad ne izazivamo incidente, ali oni su dobili od tužilaštva nalog da postupe u ovom slučaju i u skladu s tim su i morali. Oni su se realno trudili da nam olakšaju maksimalno sve kroz šta prolazimo, ali s druge strane, znate šta, dovoljno je da ne možete da operete zube, da nemate lavabo u sobi, da ne znate kad je dan, a kad noć jer je svetlo stalno upaljeno, da vas obilaze jednom u 12 sati i pitaju vas oboška jeste gladni ili žedni i odu dalje, da ne smijete naočare da nosite sa sobom. Znači, sve te stvari su izvedene od policije korektno u smislu procedura, ali ne bih rekao da su te procedure nešto što bilo ko od nas želi da prođe kroz to. A zašto vas 10 članova Falun Gonga, koliko vas ima u Srbiji, predstavljate toliku opasnost za sistem, za strane državnike? Kolika je to realna opasnost i šta biste vi da organizujete protest radili? U pritvoru nas je bilo 6 ljudi koji vežbaju Falun Gong i 2 članova porodica. Znači, moj brat koji nikad nije vežbao, niti se ikad bavio aktivizmom vezano za Kinu, je bio također priveden, kao i suprug jedne od gospođa koje su praktikanti. Zašto su privodili članove porodice, to mi zbilja nije jasno.
To definitivno nije korektno. Mislim, nije korektno ništa od toga, ali ovo je ekstra nekorektno. Svi protesti Falun Gonga u svetu su dozvoljeni, legalni i miroljubivi. Oni se svode u ovom slučaju na pokazati transparent Xi Jinpingu na kome bi pisalo stop progonu Falun Gonga. Znači, to bi bilo nešto maksimalno što mi možemo da očekujemo i tražimo. Mi to ovaj put nismo tražili jer nismo hteli da uzbudimo policiju, sud i tako dalje. Naprosto hteli smo da to prođe što mirnije. Ja sam šta više trebalo juče da otputujem poslom u inostranstvo, a nisam otišao jer sam bio u pritvoru, tako da nikakav plan o bilo kakvim aktivnostima nije postojao, to za početak. Kakvu mi predstavljamo opasnost po Xi Jinpinga, to bih zaista ja voleo da znam. U grupi koja je privedena od nas 8 postoji gospođa koja ima skoro 80 godina. Postoji gospođa koja je ranije dijagnosticiran težak kancer i koji je ona izlečila. Postoji gospođa koja ima dijagnozu multiple skleroze i zbilja se pitam kakva je to opasnost koju mi predstavljamo po jednog velikog državnika Xi Jinpinga koji je došao sa delegacijama od 400 ljudi gde je verovatno 350 policajaca plus sigurno nekoliko hiljada policajaca koji su bili angažovani ovde kod nas na zaštiti i kakva je to opasnost od nas može da bude. Ali nije tu sad stvar samo opasnosti za kineskog predsjednika. Vaša ćerka Sara mi je rekla da vas inače prate, prisluškuju, snimaju. Stiče se utisak da država strahuje od vas i kad nema ovde zvaničnika stranih. Pa, mnogo manje, da, vole da nas drže na oku, to je tačno, ali... Po nečijem nalogu? Pa vidite ovako, ja ću da sad ispričati jednu priču koja nije vezana za ovaj događaj. Znači, pre korone, znači to je bilo negde možda 2020. godine, tako nešto, ja sam kontaktiran od strane policije, ne znam koje je odeljenje, ali rekli su mi da su oni zaduženi za Falun Gong i slične stvari, tako su mi rečeno. I oni su mi pozvali na kafu, prijateljski. Ja sam seo sa njima na kafu, ne znam imena tih ljudi, i rekli su mi, ispričali su mi sledeću priču. Oni, kaže, putuju često na policijske skupove, događaje po svetu i slično, i oni su se raspitali o Falun Gongu. Svi su im rekli da je Falun Gong miroljubiv, da u Švedskoj kad ide parada Falun Gonga od 1000 ljudi, da država angažuje svega 10-ak policajaca jer znaju da će to biti sve u redu. Tako da s te strane ne postoji nikakav problem. Taj isti policajac je kasnije otišao u Kinu na neki skup i upoznao vrlo visokog funkcionera u Ministarstvu unutrašnjih poslova. I pitao ga je, dobro, šta nije u redu sa ovim Falun Gongom? A on mu je odgovorio, s Falun Gongom je sve u redu, ali ta reč se ovde ne izgovara. Znači, neko je nekad odlučio pre 25 godina da je Falun Gong nezakonit, da ne smije da postoji i da mora da se zbriše. Taj koji je to odlučio, tadašnji lider Jiang Zemin, on je mrtav umeđu vremenu, ali po meni Komunistička partija Kine ne može da prizna grešku. U istoriji partije ne postoje greške, izvinjenja i slično. Oni ako bi rekli pogrešili smo što progonimo Falun Gong, više to nećemo da radimo, oni bi time priznali svoju slabost. Iz tog razloga taj progon traje dan danas. Da se to sad preliva na Srbiju i druge zemlje koje To se preliva na Srbiju na jedan način koji je jako zabrinjavajući za mene kao građanina. A to je da moje iskustvo sa svim tim dolascima kineskih funkcionera govori mi da ova država gubi svoj suverenitet u času kad ovde dođu kineski državnici. Znači, neko drugi pravi crne liste ljudi koji će biti privedeni, neko drugi govori koji će zakoni biti primenjivani i tako dalje. Možda to dolazi sa vrha zemlje, a možda zbilje dolazi izvan zemlje. Moja sumnja je da zbilje dolazi izvan zemlje, da se naprosto kad dođe neko od tih državnika
sluša 100% ono što kaže kineska policija i da se rade stvari po njihovom nalogu. Kada sam se pripremao da se bavim ovom temom, pronašao sam različite članke, između ostalog imaju članci i tekstovi koji pišu o tome da vi praktikujete vežbe, meditaciju, zdrav život i filozofiju koja je slična budizmu, to jest da je izašla, to jest proistekla iz budizma, a sa druge strane se spominje da je Falun Gong ili Falun Dafa sekta krajnje desna, da se protivi, to jest da je homofobna, antifeministički nastrojena. Gde je tu istina? Čime se vi to konkretno onda bavite? Falun Dafa se ne bavi ni na koji način društvom. Falun Dafa je kultivacija duha i tela. Kultivacija duha i tela u svom originalnom obliku je bio i tai chi, i joga i slične stvari. Tako da može da se kaže da je to ista disciplina. Falun Gong je zbog svojih izuzetnih zdravstvenih efekata u Kini postao jako popularan 90. godina. Bilo je 70 do 100 miliona Kineza koji je to vežbalo. Ovo su podaci kineske države. Međutim, kad je taj broj prevazišao broj članova komunističke partije, koji je bio tada 70 miliona, Jiang Zemin je odlučio da to može da ugrozi njegovu dominaciju i naredio je da se zabrani. Na zapadu Falun Gong, neki o njemu misle dobro, neki lošije. Znači, Falun Gong za početak nije religija, on jeste duhovna stvar, ali ne i bilo kakva verska stvar, onako kako smo mi... Ali ima neke krajnje desnice u svemu tome, kao što se tvrdi? Ne, nema krajnje desnice, postoje vera u tradicionalne vrednosti. Ako kažete da su tradicionalne vrednosti desničarske, onda je to tačno. Dobro, ni Kina nije baš poznata po nekim liberalnim stavovima. Može se tu negde i preklapaju. Današnja Kina nema apsolutno ništa od kineske tradicije. To je sve tradicija Marksa i Engelsa. Oni jednostavno koriste njihove tradicionalne stvari onda kad im je potrebno. Znači, Konfučijevi instituti koji navodno šire konfučijanizam su sve samo ne konfučijanizam. Znači, oni izaberu jedan deo te originalne kulture da bi ih upotrebili u svoje svrhe. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić i kineski predsjednik Xi Jinping su potpisali mnoštvo sporazuma, deklaracija tokom njegove posete Srbiji. Među tim sporazumima i sporazum o ekstradiciji. Da li taj sporazum može da utiče na vas, vaše članstvo, da produbi taj nekakav politički progon koji članovi Falun Gonga doživljavaju kako u Kini, tako evo i u Srbiji? Pa to ste dobro rekli. Taj zakon se navodno odnosi na saradnju u oblasti kriminala, ali po onom što ja znam o tom zakonu u drugim zemljama, to nema veze s kriminalom nego sa disidentima. Znači, taj zakon je, na primjer, 2019. usvojen u Hong Kongu. Tada je oko milion građana Hong Konga izašlo na ulice da protestuje protiv tog zakona. O ekstradiciji. O ekstradiciji, tako je. Nažalost, nisu uspjeli. Taj zakon je usvojen i praktično to je značilo gubitak suverenosti Hong Konga. Znači, ako Kineska komunistička partija može da uhapsi bilo kog disidenta u Hong Kongu, onda definitivno to više nije nikakva autonomija. Prošli put kad je Xi Jinping bio u poseti, potpisali smo ugovor o kineskoj policiji. Znači, sad imamo kineske policajce na ulicama nekoliko gradova u Srbiji koji su tu navodno pomognu turistima, ali pitanje je kakva je njihova funkcija. Sad imamo ugovor o ekstradiciji. Tako da će to da se zloupotrebi? Da, na primjer, ukoliko dođe neko od kineskih članova Falun Gonga u Srbiju, da bi mogli da ih uhapse ovde i deportuju nazad u Kinu i da ih procesuiraju. Definitivno to znači to. Definitivno to znači to. Da li je napravljeno zbog toga ili zbog nekih drugih grupa, zbilja ne znam. Ali da, to bukvalno znači to. S obzirom da je ovaj naš režim praktikuje autoritarnost i to sve više i više, što pokazuje i ovo ponašanje policije, jer mi ranije nismo bili privođeni u istim prilikama, a evo sad je to eskaliralo do ovde. Sljedeći put, ne znam, sljedeći put će možda da nas privedu na 2 meseca ili šta više.
U svakom slučaju ne bi me čudilo da ovaj režim dobija neku vrstu know-howa od strane Komunističke partije Kine i da je možda to osnova njihove saradnje. Gospodine Markoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu.